Zalihe krvi u Nišu su stabilne, a Zavod za transfuziju krvi ima dovoljne količine da u narednih pet dana pokrije bilo kakve potrebe kliničkog centra u Nišu i opštih bolnica na teritoriji jugoistočne Srbije. Obično su u letnjim mesecima negativne krvne grupe u manjku, ali problema u Nišu nema, kažu u Zavodu. Naše zalihe su stabilne zahvaljujući kontinuiranom radu, znači mi stalno radimo, svaki dan imamo a, poviše mobilnih ekipa koje van niša prikupljuju krv, a i u Zavodu za trasluženje krvi bilo kog radnog dana dobljavni davodci mogu od 7 do 19 časova da daju krv. Problema je bilo tokom vanrednog stanja zbog ograničenog kretanja ljudi, a nisu radili ni škole ni fakulteti. Ali organizacija promenjena kako bi se podmirile sve potrebe. Sada kada pandemija koronavirusa ponovo uzima maha, vodi se računa o poštovanju svih mera zaštite, poštoje se fizička distanca, a obavezna je i maska. Na svu sreću što se tiče ovaj, transfiziološke službe ne postoji mogućnost prenosa putem krvi zato što se radi o respiratornom virusu koji napada, odnosno mesto ulaza u organizmu je respiratorni trakt. Poštrane su kontrole dobrovoljnih davalaca krvi. Mi u ovom trenutku svakog dobavljena davoca koji je bio u kontaktu sa zaraženom osobom ili u kontaktu sa sumnjivom osobom na COVID-19 infekciju, odvraćamo ih od davanja krvi, odnosno ne dozvoljavamo davanje krvi u periodu od 30 dana od tog kontakta takođe osobe koje su bili u inostranstvu u područjima gde je povećana incidenca ove infekcije, takođe iz njih važi mesec dana od povratka u zemlju, a isto važi i za osobe koje su, ja sam imao ovih dana nekoliko poziva od obrlini davoca koji su preležili kod infekciju, koji su se oporavili, imaju dva negativna PCR testa, za njih isto važi mesec dana od dva negativna PCR testa nakon preležene infekcije, odnosno ukoliko je infekcija izvala upolu pluća, odnosno teže oštećenje zdravlja, taj period odbijanja davoci je tri meseca. Prikupljanje krvi u Nišu pomože i organizacija Crvenog krsta gde se takođe primenjuju sve mere zaštite od koronavirusa. Sve akcije se organizuju u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi, a sekretar te organizacije Sanja Stojanović kaže da s obzirom na situaciju nije primećen pad broja dobrovoljnih davalaca. Mi smo imali u junu akciju gde je odziv bio kao redovno, da kažem, prošle godine. Čak su se i ljudi zvali i informisali su u toku vanrednog stanja gde mogu dobrovoljno da, da daju krv, tada je bilo moguće jedino u Zavodu za transfuziju krvi Niš, makar što se Niša tiče, e, tako da ljudi koji žele da dobrovoljno daju krv, oni se interesuju, oni imaju mogućnost to da urade. Nama je akcija u junu recimo bila poziv maturantima, da, tako je i bila obeležja akcije, e, tako da su se i maturanti odazvali. Stojanovićeva kaže da je za kraj jula planirana još jedna akcija u Crvenom krstu.